Ministra, pa ja njega. A odakle sad ova voda ima? Ispod, da? Kako se zove Goran, ti je što pravi ili puta? Pustite masku. Putač to pravi. On motor da donese da izvuče tu vodu. Pa gde da ja, u čiju njivu? Pa ne smem nigde, pa to ono i odi. Završi. Završi. A šta imate vi tu? Kako je to papir? To je vaše nešto? Moja je dokumentacija da ovde nema nikakav kanal. Pogledali inspektore, to li u redu i doviđenja. Pa komisacija je kanala za modela i gotovo uništila. Ja više pare za sliče nemam, svi koji su videli, samo ja sam pričao, pričajte vi. Ne breži to pričaj. Ne za tebe. Ej, vi treba što dogovorite. Da. Pa dobro, šta vi procenjujete sad? Nema šta da procenjamo, završena priča, rešava i u opštinu i to je to. Oni rešavu preko 10 godina i će ga rešiti, pa ima si mi privama. Ne, mora ga rešiti, sada ga mora rešiti. Vidiš, mi Deda Žiko, ti si najstar, šta kažeš? Ja sam policiju pital malo pre, kad je bila tu policija, beše li ti kad uđe policija? Beo. Eto, kaže slobodno, Čičo, svi izleznete i zaprećete, to ste trebali odmah da radite. O, nemoj, molim te. Pa jesmo. Nemoj to, nemoj to. Vi se dogovarajte šta se radite, ja sam došao da vas čujem. Pa ima traktor, ima auto, ima sve. Stanitelje su tako zabranili i dobili. To ne smem da kažem, to vi odlučite sami. A mi te odlučimo. To smo mi trebali u startu da odradimo, ali mislili smo da će opštine... Ja sam vas razumio i došao, vi drugi novinari i mediji ne dolazi. Kamo drugi? Niko i drugi ne dolazi. Slušaj, ti si najzainteresovani svaka tebe car. Mi te trebe pojmo. Razumeš li me, ne s vodu, ne pijem. Imamo rakiju. Ne pijem. Nećemo s vodu, mi smo sisi s vodu. Imamo i onak i ovak, s rakiju. S rakiju. Jer ti si tri puti već dolazio. Ovo je četvrti put. Četvrti put, vidio sam ti o to. I ti si puštio odmah na internet. Mene je odmah unuka pozvala. Tako je. A oni ne su. Ne, ali ja sad pak gada mi moje, mora pitati ove druge medije, od vaše pare one žive. Ja nisam znao, meni unuci kaže, Juter unuk, kaže, pa mi znamo, on je jedini što javlja svima, što ide svuda. On je, kaže, on vas bio, u Gnjilanci bio, kad su potepali svinje u farmu. Jesam. Jes. Ti svuda, kaže, on ide čovek, za tebe, a ovo ni jedno ne zna.